A jednoj Beograđanki vodoinstalater je tražio 10.000 dinara da namesti 4 stvari u kupatilu. Nakon što je sugrađanka to objavila na društvenim mrežama, povela se polemika oko cena vodoinstalaterskih usluga. Jesu li usluge tih zanatlija preskupe i kako naći dobrog majstora i zašto se mladi ne interesuju za taj posao? Gosti jutra je vodoinstalater Nemanja Milosavljević. Nemanja, dobro jutro i hvala vam što ste danas naš gost. Dobro jutro i hvala vama na poziv. I eto, kako ste vi videli ovaj konkretan primer da je jedan vaš kolega tražio 10.000 dinara, evo pročitat ću kako je ova jedna sugrađanka rekla, za usluge da postavi WC šolju, zavrne nov tuš i prikači mašinu i slavinu. Nekako nama, svim građanima koji nismo, jel te, stručni, uvek deluje da je to mnogo. Da li je to zaista mnogo? Pa, po nekoj realnoj proceni nije. Ja sam razgovarao sa kolegama koji se ozbiljno bave ovim poslom. Svi su mi rekli, po nekom mom mišljenju, da je to neka realna cijena za tu uslugu, pogotovo u Beogradu. Tako da, u principu, nemamo tu mnogo šta da komentarišemo, jer na kraju krajeva svaki privatnik i svako pravno lice ima pravo da cenu određuje po nekom svom, po nekoj svojoj potrebi. A jeste, ali eto, otprilike kakve su cene za ove usluge? Eto, i ako bismo sračunali, na primjer, ako bismo sračunali sve te usluge posebno, kada bi, znači, to sve bilo odvojeno, to bi koštalo više, oko nekih 15.000, ali pošto je verovatno bilo na jednom mestu, to je neka realna cena. Da, logično je i kad kupujemo nekad i 3 majice, pa nam daju popust. Tako je, tako je. Za možda za kupovinu više artikala, više određenih stvari i slično. I ovde pretpostavljam da uticali to, kao što ste rekli, sve na jednom mestu. Jedan je dolazak, nije 3 različita dolazka. Je li tako? I dolazak se naplaćuje izlazak na teren. Je li tako? E, dobro. A eto, koliko recimo za samo WC šolje otprilike se kreću cene? Oko 6.000 dinara je montaža WC šolje. Ako uznemo u obzir zamenu slavine, to je još nekih. Ako pričamo sad o odvojenim intervencijama, to je 4.000, priključenje veš mašine je 4.000, montaža slavine za veš mašinu je 4.000 i onda dođemo do neke cifre od skoro 20.000 dinara. Tako da na osnovu toga ovo možda i ne deluje toliko puno. Tako je. Ovo je u stvari onako neka možda realna cena za takav neki posao. Za jedan ovakav posao. Kažite nam koliko, eto, moram i to da vas pitam, da li ste čuli nekad za neke situacije da neki od vaših kolega, ako možemo tako da ih nazovemo, koriste neke situacije pa i prenaplate ljudima? Zato sam i rekao da nazovemo tako neke kolege, da ne uvredimo nikoga. Naravno, da. To generalno sad nisam baš nešto čuo, ali što se tiče, na primer, problematike, imamo problem što se neki ljudi stavljaju oglase da su majstori i onda dođu, ustanove da je nešto neispravno, u stvari dođu, samo naplate dolaza, kažu da je ta popravka neisplativa i odu. I to se radi? I samo to radi. I bukvalno se samo voze po gradu, dođu, kažu dobar dan, ovo ne može da se popravi, platite dolazak i doviđenja. E sad, to automatski mi povlači pitanje kako znati da nismo dobili nekog takvog majstora, da nismo došli do nekog takvog majstora, eto u ovom slučaju vodoinstalatera, kako odabrati dobrog vodoinstalatera? Večito pitanje. Moje savjet... Da li se držati preporuke, da li tražiti... Svakako je preporuka najbolja, što se kaže, dobar glas je daleko čuje, a loš još dalje, od usta do usta je najbolja reklama. Ali ko danas ima vreme da zove strinu, ujku i da pita je li imaš nekog majstora da mi pošalješ, svi se okreću prema internetu i to je jedna dobra stvar. Imamo mogućnost, moje savjet uvijek ljudima, uđite na Google mape, ne na Google, na Google mape. Ukucajte to što vam je potrebno. Google mape će vam izbaciti listu, na primjer, vodoinstalatera. Pogledajte njihove recenzije, koliko imaju recenzija, kako su ocenjeni, šta su ljudi rekli o njima. Uđite na njihov sajt. Vidite šta ti ljudi kažu o sebi, kakve usluge pružaju. Naprimjer, na mom sajtu kada se uđe, prva stvar koja izlazi jeste moja slika. Također, majstor Toma koji mi je preporučio isto ima svoju sliku na svom sajtu. To je mnogo bitno jer kada neko zove, on mnogo lakše ostvaruje kontakt sa osobom kada zna kako ta osoba izgleda, pogotovo što ta osoba, konkretno vodoinstalater, treba da dođe kod vas u kuću, znači vi trebate nepoznatu osobu da primite u vaš dom i da imate poverenje u njega da će on posao obaviti kako treba. Kako mi da znamo da li je dobro obavio posao? Da nije možda, znate... Pa zato su tu te preporuke i recenzije. Evo ja kao laik, recimo, pojma nemam ništa o montiranju šolje ili montiranju slavine ili tako nešto, slično, na primer, a u stvari problem nije veliki, nego možda zavrtanje zamena gumice ili nešto tako, onako, dajem jedan prost primer. Zato su bitne te preporuke i te recenzije. One su u principu i najvalidniji dokaz da li neko radi svoj posao kvalitetno ili ne.
Da li možda nekad treba i da pomislimo da sami nešto uradimo, da zamenimo možda slavinu ili nešto tako? Da li tu možemo mi da napravimo još veću štetu nego što je možda u startu? U današnjem vremenu, kad imate sve na internetu, vrlo je lako da bar te neke sitnice odradite sami da ne plaćate drugoga. Znači, da zamenite slavinu, sijalicu, neke osnovne stvari, to možete sami. Ljudi su mnogo, mnogo teže stvari u prošlosti radili sami, nisu im bili potrebni majstori. Danas niko ništa neće da uradi ni takve neke sitnice i onda je sve skupo, sve je onako, da kažemo, malo... Svi su ljudi malo nezadovoljni, pogotovo majstorima, baš zbog toga što ne žele baš ništa da urade. A dobro, činjenica je da su i usluge majstora, ne pričam samo o vodoinstalaterskim uslugama, nego svim uopšteno baš dosta poskupilo u proteklih nekoliko godina. Pa mnogi kažu i da poskupljuju zato što nema dovoljno majstora. Da li je to tačno? Naravno da jeste. Što je manje majstora, to je veća mogućnost da ljudi koji rade taj posao drže monopol i onda imaju pravo da cenu određuju po nekim njihovim standardima. Eto, kad ste rekli, mnogi ljudi drže monopol, da li je bolje opredeliti se za neku veću firmu? Evo, na primjer, ja recimo imam veću firmu koja se bavi vodoinstalaterskim uslugama i možda još nekim delatnostima, ili opet možda za neku manju ili negde gde je jedan majstor. Da li to uopšte utiče na sam kvalitet? Pa na kvalitet možda i ne toliko koliko na cenu. Znači, veće firme imaju veće cene, manje firme manje, ali generalno treba pozvati, konsultovati se, pitati. Mislim, to bar ništa ne košta. Mladi ste, kako ste se vi odlučili da se bavite ovim poslom? Nekako u poslednje vreme neretko čujemo da mladi nisu zainteresovani uopšte za neki vid zanata, naročito za ovakve neke usluge. Da, pa dobro, to je sad kako sam ja počeo raditi, duga priča, ali od detinjstva sam radio, pošto ja nisam iz Beograda, ja sam iz Svilajnca, tu sam već 4 godine. Ja sam od prvog razreda osnovne škole krenuo nešto da radim. Ja sam prodavao lubenice, prodavao sam knjige za školu, delio flajere i dok nisam došao do srednje škole. Onda kad sam trebao da upišem srednju školu, pošto sam bio Vukovac u osnovnoj, otac me je savjetovao da izaberem neki zanat, nije me primoravao, nije me gurao, nije me forsirao. Rekao je, moj ti je savjet, izaberi nešto da radiš u životu. Ja sam ga poslušao sam i to što mi je preporučio, krenuo sam da radim, da učim, da stičem znanja, trudio sam se, letnji raspusti su za mene bili radni, nakon svakog školskog dana sam išao da radim, pre škole, posle škole, nebitno. Imao sam sreću što sam imao dobre ljude pored sebe i dobre majstore koji su hteli da prenesu znanje. To je mnogo bitno za svakog mladog čoveka koji počinje da radi. Mnogo je bitno kod koga počinje da radi. Znači, ako počne kod lošeg čoveka, mnogo će mu teži biti put. Da, bitno je da steknete iskustvo. Tako je. A imajući to u vidu, eto, vaš primer, da li mislite da mladi danas ipak kažu ne, neću time da se bavim, eto, i da vas pitam što njih verovatno mnogo najviše interesuje, da li od tako nekog posla može da se zarađuje pristojno, eto, reći ću tako. Naravno da može. Ako se bavite ozbiljno, odgovorno i kvalitetno, svakako da. Nemanja, hvala mnogo što ste danas bili naš gost. Biće još prilika da razgovaramo o ovakvim i sličnim temama, ali eto, malo da gledocima i pojasnimo i ukažemo na neke stvari. Hvala.